Pozdrav ljudi, kako ste? Evo ja sam izašla ovdje napolju, duva vetar. Znači katastrofa, evo oborio je stolicu, ovo sad ću da je podignem u dvorištu. Hladno, zima. Imam lepe vesti za vas, uhvatila sam mačka, unutra je, stavila sam ga unutra, tako da, kako se zove, da se skloni od ovih pasa sad, znači da ne bude gladan i da se ne smrzava. Nego htjela sam da vam pokažem samo kako je luk porastao, znači posle ovog snega, neverovatno. Znači pogledajte, već su počele da se savijaju ove. Znači on je prolepšao se od ovog snega. Neverovatno da eto luk po snegu raste. Ko bi rekao? Pogledajte, evo ovi već su se savile, pogledajte, znači to je sad veliki luk. I nije mu ništa bilo, on je bio pod snegom, nije se osušio od toga. Znači još to sneg kad ga prekrije, on je u stvari tu lepo preživeo. Znači fantastično, pogledajte kako je lepo uspeo. A da vidimo onaj drugi luk, da li je niko, možda slučajno. Jao, i ova mala pišti, zato što sam ja u dvorištu. Znači, haos. Haos. Joj, ne mogu da vam opišem koliko sam srećena što sam uspjela da uhvatim mačka. Što je sad na toplom. A ovdje luk. Ništa, samo jedan je niko malo. Ništa ovdje luk. Znači, jel bit će? Verovatno će tu da nikne. Eno ga Leo na kućici. Budi tu, nemoj da silaziš, hoću da te pomazim, da te ljudi vide da si dobro. E, tu budi, tu budi, tu budi, tu budi, tu budi, decis, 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 debeli, decis, debeli, decis, debeli, decis, debeli, decis, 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 decis. Evo, on mene grize, on mene grize odmah. Decis, decis, ne na jaknu. Joj. Pa ispaši je ko da su me vukovi napali, nemoj da padneš sa kućice, blento jedno. Blento jedno. Jedan blentavi. Bežim ja dok nije sišao sa kućice ili dok ne padne. A ovdje je procvetao, evo vidjela me i ona sad. Ovdje je procvetao ovaj ovdje. Isto neven i on će da se razmnoži. Znači, baš je lepo. Joj, ovi kučići samo laju. Znači, bežim ja, idem dole. Znači, haos totalni, haos totalni. Znači, totalni haos. Totalni haos. Evo, sklonila sam se, znači, oni laju jedno na drugo. Zaljubljeni. Leo će nju da pojede. Evo, sklonila sam se malo dalje od kučića. Ja ne znam šta s njima da radim, znači, haos pravi. Znači, psi su najteže životinje za održavanje. Znači, sa njima toliko treba puno da se radi da je to neverovatno. Eto, ne mogu ni video da snimim od njih, jer prave haos. Leo, Leo, dođi vamo. Vidi, gdje sam? Ma kakvi, on hoće kao nju da juri, da je udavi i sve. On je ljubomoran sad i na nju, to je njegova teritorija. Ne može da se navikne. Leo, dođi, Leo. Dođi, ajde, miran, ajde, lezi da te mazim, ajde, debeli, ajde da se ceskamo, ajde, znam da hoćeš da se ceskas. Pa da ti voliš da se ceskas. Jel' tako? Voliš da se ceskas. Voliš da se ceskas. Jao, udario si kameru. Jao.
Ajde, smiri se. Eto, iščeškali smo ga malo. Haos. Haos sa ovim životinjama. Ajde da vidimo dole šta se dešava. Da li je siva možda dolazila? Nije, ali tako mi je drago što sam uspela da uhvatim belog mačka. Samo da vam kažem, znači, da je dobro, da je u kući, da je na toplom i da neće imati problem zbog pasa. Znači, dok je ova mala tu, dok je čuvam, znači, mačak je na sigurnom. Znači, konačno sam ga našla. I eto tako. Evo danas, pogledajte kako po putu ima blato. Kako prođe traktor, tako ostavi blato po putu. To je neverovatno. Znači, vidite. Pogledajte. Znači, to ima koliko hoće blato. I mene to nervira zato što kad krenu u proleće, ceo put bude blatnjav. Ali šta da se radi, tamo su im njive i moraju traktorima da idu i šta ćete. Nemamo mi ovde na selu ono gradska čistoća i udri malo šmrki tako da opere ulicu. Ovde kad padne sneg, ovde niko ne čisti ulice. Kao da ljudi ne postoje. Znači, nema šanse da pošalju, ima onaj mali čistač za sneg. Ima to država da pospe soda, da očisti. Ma kakvi, oni samo glavni put očiste za autobus i to je to. Prošle godine kad je pao sneg, 3 dana nije išla 303. To je haos bio. Haos je bio, bre. Ovde sela ova okolna, znači, koje pripadaju u Beogradu, ma to je sve zaboravljeno, to niko ništa ne gleda, bre. To je propalo sve. Znači, haos. To treba da idem i da snimam. Kada nađem tako nešto što je propalo i da krenem da prozivam ono. Znači, zato ove u gradu, što samo se brinu o Beogradu, a okolo sve ništa, sela ništa, ljudi ništa. Znači, svi crkoše, nemaju šta ljudi bre da jedu, nemaju posao, nemaju gde da prodaju. Oni koji imaju i voće i povrće, nemaju gde da prodaju, jer imaju te neke zadruge sa niskim cenama. To je strašno, a na pijacama se prodaje, znači izvoz se prodaje, tamo tovare prodaju za Rusiju. Znači, od što uzmu od seljaka za 10 dinara, prodaju za 100. Razumete? Mislim, nije sad to neka konkretna cena, recimo, uzmu za 100 dinara nešto po kilogramu, a prodaju za 300 kada ide u izvoz. Znači, te zadruge i ti otkupljivači i ostalo. Znači, to je haos. Pa nemaju svi seljaci sreće da imaju tezgu na nekoj pijaci. Znate, tako da ovde je haos. Ništa se ne dešava, znači ništa za Srbiju, bre, konkretno ne rade, bre, ovi političari. Samo za Beograd. Samo gledaju one ljude u državnim firmama što rade, znači koji su kupili radna mesta i samo se oni gledaju. Ko je u stranci, ko nije u stranci, bre, tresu se, bre. Ovi što su svi članovi u stranci, tresu se, ono. Samo da nešto dobiju, samo da nešto uzmu, samo da zaposle sina, ćerku, sve će da uradi za stranku. Ma to je katastrofa kako je u Beogradu. A ovde na selu ljudi, bre, nemaju pojma šta se u gradu dešava. A ovi u gradu nemaju pojma šta se na selima dešava. Znači, to su totalno razdvojili ljude u dve sfere. Nekada su svi bili jedno. Znači, sad je haos. Tako da ovde nema ništa. Znači, za seljaka nema ništa. Za Beograđanina nema ništa. Samo stranke profitiraju. Nevladine organizacije izvlače pare. Znači, iz budžeta da prave neki haos tamo vamo. Pa ajde napravimo neku nevladinu organizaciju koja će stvarno pomogne ljudima, brate. Nijedna nevladina organizacija samo izvlače pare iz budžeta države, ništa oni ne rade. To je kao po nalogu Evropske unije mora da postoje te nevladine organizacije. Ništa niko ne radi, bre, blejače najobičnije. Zemlja nam se raspada, znači, a ljudi ništa ne rade, niko ništa ne preduzima, brate. I sve ostalo na starim onim penzionerima koji uporno glasaju i glasaju i glasaju i glasaju. Daj bre ljudi,
Znači, ajmo nešto da uradimo, napravimo neku akciju, nešto da se sredi, brate. Pa to najobičnije čišćenje snega. Znači, eto to, za to da ih cimamo. Znači, da čiste sneg po Zaklopači i po Grockoj. To bi bilo super. Znači, eto, jel tako? Pa da. Eto, malo sam u poletu bila ono, malo sam, da kažem, onako nervozna. Zato što ima dosta toga, kad se setim koje su razlike, koji su propusti. Znači, ja mogu do sutra da pričam, znači, odlepila sam skroz. Ono, ali najbitnija stvar koju sam uspjela danas da uradim jeste da uhvatim mačka i da ga strpam u kuću i da je on sad siguran. Evo, ovi kučići laju i laju i laju i laju. Štrajkuju, ono. Ništa, ljudi, evo, snimih i ja video, tako da, eto, da vas pozdravim. Uživajte u ovom današnjem danu, koji je delimično vetrovit. Znači, i budite srećni i veseli, razmislite šta možete da uradite za svoje okruženje. Znači, evo ja pokrećem ljude, Zaklopača, ajmo da čistimo sneg kad bude pao sneg. A bit će snega, vidjet ćete. Tako da, eto, ljudi, budite pozdravljeni. Pozdrav, vidimo se. Večeras ide live u 10. Pozdrav, vum.